Pa ono što je najbitnije, to je i velika novina, da smo od ove godine, da je ekonomska škola Pirot kao i sve srednje škole u Pirotu, da smo krenuli sa radom u elektronskom dnevniku. Znači, prošle godine smo uveli kao rezervnu varijantu elektronski dnevnik, profesori su paralelno vodili i papirnatu evidenciju, koja je bila zvanična, i elektronski dnevnik, da bi čisto videli kako to funkcioniše, da bi videli koje su to problemi javljaju neke nedoumice. Imali smo i obuku na tu temu, tako da od 1. septembra ove godine naša zvanična varijanta je elektronski dnevnik, što je za nas novina. Za sada to lepo funkcioniše, javljaju se neki siti problemčići, kažem, neke nedoumice u hodu, ali se to sve rešava. Tako da, eto, imali smo sad i tromeseče prošle nedelje, održani su roditeljski sastanci, roditelji su dobili šifre da bi ušli u elektronski dnevnik, da mogu da prate svoju decu, da vide ocene, izostanke, tako da. I tako da, kažem, eto, to je jedna bitna novina i za sada sve to teče bez ikakvih problema. Šta je još novo u školi i eto, kako teče plan i program? Da li se nešto promenilo u broju učenika, u nastavnom kadru, eto, šta možete da nam kažete? Mi smo, znači, školske godine je krenula redovno 1. septembra. U toku raspusta smo izvršili materijalno-tehničke pripreme, znači, vršeno je krečenje par kabineta, malo obnova računarske tehnike. Ja sam imao ozbiljan posao jer je trebalo spremiti školsku godinu kada je organizacija nastave u pitanju. S obzirom da smo dobili isti broj odelenja kao prošle godine i upisali sva odelenja, ja nisam i mi nismo imali problema oko tehnoloških viškova. Samo je profesorka iz francuskog imala 4 časa je bila tehnološki višak, ali smo to našli u drugoj školi. Tako da je to bitno da tu problema nije bilo i nastava je krenula normalno po tom pitanju. Kažem, obrazovni profili su isti kao prošle godine, tako da i tu nije bilo zbiljno u predmetima. Sva odelenja upisana, krenulo tako da tu eto, nema nekih velikih razlika u odnosu na prethodnu školsku godinu. Mogu sada da dovežem na to da će ovih dana biti aktualan i plan upisa za narednu školsku godinu. Znači, mi smo krenuli sad ovu godinu, a već se rade planovi za narednu školsku godinu. Što kada u pitanju plan upisa, što finanski planovi koji su već predati prema lokalnoj samoupravi. Dakle, mi ćemo imati polovinom decembra sednicu nastavničkog veća na kojoj treba da damo predlog školskog plana upisa. Ja neću da prejudiciram, pošto odluku donosimo svi zajedno, ali s obzirom na trenutno stanje u školi kada su učenici udeljeni u pitanju i s obzirom na stanje od prethodnih godina, pretpostavljam da neće biti izmene u odnosu na tekuću školsku godinu kada je plan upisa za narednu školsku godinu u pitanju. Pored redovnih aktivnosti učenika, na svom celoživotnom usavršavanju rade i profesori, ili tako? Da, pa to je naša jedna od naših obaveza, da se stručno usavršavamo, da imamo određen broj sati u prethodnih 5 godina. Tako da, zahvaljujući razumevanju lokalne samouprave i zahvaljujući sredstvima koje nam oni daju za te namene, mi svake godine organizujemo seminare kako bi profesori stekli te svoje sate za stručno usavršavanje. Najbolje i najjeftinije varijante je da se taj seminar organizuje u školi, jer su onda mnogo manji troškovi, mnogo veći bi troškovi bili kad bi svakog profesora slali u neki drugi grad na seminar. Tako da smo mi 8. i 9. novembra ove godine organizovali seminar u školi, naziv seminara Emocionalni aspekti i motivacije za školsko učenje. Znamo da postoji generalno problem u državi oko motivacije mladih, pa i motivacije za učenje, tako da smo izabrali ovaj seminar, s obzirom da smo pogledali njegove ciljeve i smatrali da je to nešto što je potrebno u deci, nama da bi mogli i mi da utičemo na decu. Tako da je seminar uspešno realizovan, bilo je 30 polaznika, znači nastavnika, ja kao direktor škole i stručni saradnici, dvodnevni seminar, svi profesori su njih 30 pohađalo seminar, dobilo 16 sati stručnog usavršavanja. Osim tog seminara, da kažem velikog, bilo je par seminara, na primjer za profesore fizičkog vaspitanja, pošto za njihovu oblast retko se organizuju seminari, pa smo iskoristili priliku, bio seminar u Nišu, dva naša profesora su pohađala taj seminar i ovih dana je seminar u Nišu, trodnevni, tamo sam poslao dva profesora, s obzirom da je to seminar koji je neophodan da bi neko predavao građansko vaspitanje. Tako da kažem, još jednom se zahvalujem lokalnoj samoupravi na razumevanju i na sredstvima koje nam daju za te namene, a mi sami tim usvajamo svoju neku radnu obavezu.